Bezda komentariš, a ti govoriš da ja ne bih imao, a ti govoriš da ja ništa ovdje ne bih imao, a ti si došao ovdje, izabro stranu, došao komentariš. Ništa vam se ne dešava u vezi, kao ni većini. Super, nemate o čemu da pričate osim o nama. Onda nas pusti. Ko vas ima? A što bi mi čutro, što ja ne mogu pričam o tebi? Pa o tome onda nemoj da kažeš da ti odgovaraš na provokacije, nego ti prvi tražiš. Govara na svaku provokaciju. Zato što nemaš samo da samo konkretne situacije, daj pustite definicije. Što evo konkretno, pa nemaš svaki dan dobacuje zato što traži moj račun. Čekajte. Zna da je poenta, ne zanima ga šta će mu kaže Sara Marbelja ili neko drugi. Za neko ko je zlonameran. Naravno da mu je ovo bito. Ljudi se hrane od toga da će sredo dođe pitanje da će ga... Je, to nam je uspio. Evo, Milan došao večer, evo ja kažem sad konkretno. A Milan došao, opet ista priča. Milan došao i rekao, utisak gledalac, je li tako? Tako. Ja kažem, ja sam ovdje, nisam gledalac. Moj utisak, odlična podela budžeta s tim što pola nisam čuo. Baš od ovih degenerika dobacivača. Tako je, zato, da je baba kurva. Zato sam se ovdje i prebacio. Zato sam se ovdje i prebacio, jer ja želim da slušam emisije. Za ove idiote koji nikada ne umiju da ustanu i da kažu nešto, kad si ih i vidio u ovakvom nekom duelu, ne u raspravi nikad. Smetaju, ometaju potpuno emisije. Nisam čuo, baš me zanimalo što je rekla Niti Anđelo, ali da ustajem odavde i da idem tamo, na pamet mi ne pada. Dobro. Zato sam se prebacio ovde. Dobro, zato što si znao napre šta će reći. Prvo, taka glupost. Naravno. I to je više taka fraza ovde postala da se ja gnušam. Poente, da nema šta da se kaže, ali naravno ima 10 degenerika, zato to i prolazi, da neko kaže, ovo je mentor, ovo je poltron. Šta su onda? Pritom, Leti sada ćuti dok ja pričam, Matura ćuti. Kada oni pričaju, petoro, šta su onda oni? Šta ovo si ti uveo, tačno. Ti uveo u konverzaciju. Tačno. Ko je? Ti si prvo govori o mentorima, poltronima, ljudima koji se plaše, to si ti ovdje uveo, a muka ti od onog što si uveo. Ja da, uveo kao priču ovdje. Koka? Šta je samo misliš o mesima? Ima pravo. Ne, ne, ispričuje mi sve što je rekla. Neću sve. Da nam je pas zlo na nas, da, to je kuma rekla. Tako je, da, jer ne može pas da bude, kažu pas znači, liči na vlasnike. Pas je za... Ovaj hoće svakog vrijede. Šta je još rekla kuma? Rekla je da ti on rak rana i da te to čeka, je treća, da ne. Te čeka na zicer. Dobra, ne ovo drugo što jer si mi rekao. Jer ti si teo nju u tu tvoju grupicu koju si teo da oformi. Jeste. Ne, drugo što si mi rekao, posle zaboravim sad. Podsjeti me. Jeste. Od to za rak ranu. Ne, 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 to si mi sad rekao. Prvo je, pas mi je zlo na nas. Grupica. Još si nešto rekao. Kakva grupica? Šta, vi ste bolesni ljudi. Samo pojedinci mogu da plivaju grupice. Ja znam, Milane, da sam ja rak rana ovdje. To je potpuno normalno. Ja nisam... Da i sad ne pominjem. To je normalno. Neće da se kače na neke nebite. Ali hoće da se sve... Gle, ovo su poltroni. Živa! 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 Niko će žrtva, ma niko će žrtva, niko će žrtva, žrtvo. Neću i poltron, ovo onda kad kažu da je lady tvoj poltron, onda mu je muka. Kako nije orkestra? Žrtve. Kako jeste? Kako nije druže dok je devo, dok nas dvoje pričamo šestoro, šta je to? A ne, to su na drugo skočili. Naravno, da je zbog njega je. On je zbog, pa naravno on je mene stavljao kao dirigenta jednog, Milenu drugog. Milena da se plaši od mene, da su ljudi kontrolni. A tu praksu si ti uveo. To je zanimljivo, očigledno što sam ja rekao. Ivane, gomilu bespotrebnih rečenica izgovoriš, ja konkretno pričam. A onda kad se za lady kaže da je tvoj poltron, tebi onda muka. Ali ja ustanem samo da kažem da mislim da to nije. Ali kažeš da ti je muka. Ja, u rečenici muka mi je, pa evo, od toga pričam. Zato što više da nema šta da se okay, kaže. Okej, da ustaneš ti da kažeš da nije. Okej, ja okay, da kažeš da nije. Ali kako ti je muka od reči koje ti izgovaraš? Ja verujem da jeste i nama je, ali... Ja sam mojim poltronom, kako je naziva neko, ne provodim vreme, ne pričam o vama. Prvi argument što bi rekao... Kakve to veze ima? Prvi argument. Ne skačem za nju, niti ona skače za mene. Kakve to veze ima? Pa kako? Ali onda uzme pa podijeli budžet kao da ga ti deli. Vi ste poltroni jedni drugima zato što ste ceo dan. Pa to ti je gore tri puta. Evo ja, onda ustane i komentariš u ljudi zato što budalaštine pričaš. Pa budalaštine je da Marko Đedović ide od kreveta do kreveta i da ide da ih podučava šta da rade. Kako on podijelio, ja moram da znam njegovo mišljenje o njima. Ali ti imaš Indijance za poltrone. Ja znam samo on će voziti njegovo mišljenje. Nemaš mene, nemaš mene nikad imati. Ne, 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 ne,
Vidiš da i tebi dirigujem, nemaš više orkestra. Ja ga nikad nisam imao si. Dobro ti, porekao sam da ga pokazam. Ja nećem njegovo mišljenje ovim ljudima. Jer ne provodim vreme sa njim, sa Jelenom. Evo, ja da ti kažem vezano za budu. Ti danas, ono što sam čuo, ono što sam čuo, danas nisi rekla nikome mišljenje. Slatkice, što si ti besna danima? Samo si prepričala da, situacije koje se jesu ja zaista dogodile. Ja sam izdjela i mišljenje i pus situacije neke. Kako si miš? Kome si rekla mišljenje? Svima sam rekla svoje mišljenje. Jesi li rekla karakterne osobine ljudi? Ja sam rekla ono što sam ja zapatila i ono što situacije, je meni bilo da, bitno. Da, ja ti kažem, situacije sam čuo, ali karakterne osobine nisam čuo. Nisi mu rekla, mislim da si loš čovek, mislim da si govno. Mislim da si dobar čovjek, mislim slušao. Da si smrad. Ili nisi čuo od Buke. Onda te nisam čuo. Da li je? Nisi čuo od Buke. Bože. Onda nisi čuo ljudima koji... Pa ste bi svi kažu ljudima, da ljudima, ljudima kojima sam trebala to da kažem, sam rekao. Ja ne mogu da kažem svima smrad i ovo što ne mislim. Ne, ne, kažem Boži, svi kažu kao neke krupnije reči i onda kad se postavi to kao pitanje, onda kaže evo Boži sam rekao. I evo majčica. Okej, razumiješ baš la. Gledalo kao veče pomirenja. Svima koji su rekli izgledala je podjela budžeta kao veće pomirenje njenog odnosa. Anđelo, ja tebi moram da odgovorim. Niko nekome trebala da zameri, nije zamerila. Lakiću, ti da zamerila se, koji mi je bila Milane najbolje, dobio 4000. Ne. Ja, da. Ne, onda nisi Milane slušao. Šta, što to vredio na fizičkom? Ma ne, čoveče, ja sam sa Anitom bila u okej odnosima dok ona meni nije pretjela da će fizički da se obračuna sa mnom. Zato što si muvala matoru. Ma ne, ona je rekao da je to bila... Milane, molim te. Okej, ajde ti pričaj sad. Evo, pokušavam da pričam. Ona je mene povezala sa matorom, a moj odnos sa matorom se nije promenio od prvog dana do dan danas. Što bi kad si tu sigurica? Sem što ima malo veću komunikaciju sa njom, zato što sad nije u odnosu sa Nitom. Ništa se drugo nije promenilo. Da smo mi trebali da uđemo u neku ljubavnu vezu kako su me ljudi ovdje povezivali, do sad bi ušli. Znači, vremenom smo demantovali te gluposti. Lako, gde Juli? Samim tim, kada je Anita meni prekila, ovdje je bila, ja sam tu sedjela, ona je mene uvukla u lični sukob sa njom. To nema nikakve veze sa matorom, niti sam se ja na Nitu nešto strvila zbog njene situacije sa matorom. Kako ja te slušam sve kada Nita ustaje i izlaže? Anđelo, ti komentarišeš u bradu za stolom s matorom. Šta komentarišem? Ja ne komentarišem, bilo je pre da komentarišemo. Ja to odlično znam, ja je zato i odgovorim. Ne, da komentarišemo, već duže vremenski period nas pre da komentarišemo. Ne, matora čuti, obično matora se smeška ili traži pogled u nekome. Ne, već duže vremenski period ja njih uopšte ne komentarišem. Mene je Anđelo uvredio više puta, Anita me uvredila više puta, on me napušio k u sobi. Ja njih niti sam uvredila, niti planiram da ih pređam. Da su me uvukli u lični konflikt, jesu, ne provociram prva, malo pre sam rekao. Danas kada sam dijelila podjelu u budžetu, nauči da saslušaš pa onda da kažeš ja tebe slušam sve vreme. Danas kada sam ti prišla tamo, kada sam podijelila taj budžet, ja sam tebi rekla da jesam provocirala, ali ne prva. Znači ja tebe nisam napadala, ja tebi nisam prva dobacivala, ti si skočio na mene kada sam komentarisala Lakića na debati, ti si mene uvredio ovdje u sobi, nisi ni znao o čemu se radi i zašto se uopšte sa Anitom raspravljam, ti si mene uvredio. Ni Anita tad nije bila u pravu, ja nju nisam prva provocirala, nego je ona meni dobacivala u toj situaciji. Tako da ja opet kažem, sa vama nemam sukob zbog matore, vi ste me uvukli u sukob sa vama. I opet, pored svega toga, ja ne osjećam potrebu uopšte da idem po kući da vas provociram. Kažem, jesam vas provocirala, ali nikada prva. Niti ću ikada prva provocirati. Pa samim tim, Anđelo, što ti kažem, i onaj naš razgovor tamo u garderoberu, ja sam normalno razgovarala sa tobom. Mene uopšte ne zanima, zato što sam ja zadovoljna sa ovih 6 mjeseci, sutra da izađem, super, ja u svom ponašanju ništa promeniti neću. Niti ćete vi moći sa vašim provokacijama da izazovete nešto u mene što ja nemam. Tvoje mišljenje uopšte mi ne znači, niti meni, niti smatram da tebi treba da znači moje mišljenje. Ali ti imaš potrebu da uvek, da žustrije reaguješ kada ja iznesem svoje mišljenje na račun tebe, a niti vaše veze. Pritom se ja ne javljam da komentarišem, nego me podignu da prokomentarišem. Uvek ću reći šta imam, bez obzira da se to nekome sviđa ili ne. Komentariše tu za stolom dok ja ovdje pričam. Ma nikad vam prva nisam dobacila. Anita meni dobacila kada sam dobila tu pitanje, kada sam komentarisala, ona mi opet dobacila.
Pa ja nju uopšte ne provociram, čoveče. Oni pričaju predvona tri dana, šta pa nisam ja budala. Nikada prva, nikada. Ja sam vam ovde lepo objasnio i pokazujem. Pamtim reči, pamtim stvari koje ste izgovarali kada ste izgovarali. Niti ih navodim u oketama na mene, oni nemaju, oni jedva čekaju momenat. Za sujetno sam ga jednom navela, brate, koda sam ne znam šta uradila na normalan način. I to sam uopšte. Ja ću tebe u svakoj loši oketi navela. A ne samo ja, nego nacija će da te navede svakoj loši. Pusti me nacije, mi smo ovde sami, nismo nacija. Ali nacija nas gleda. Ti bez nacije ne postojiš. Ti bez nacije ne postojiš i ovde ne postojiš bez nas troje. Šta si ti bez, ne razumem. Kapiraš? Čemu pričaš? Ti ne postojiš, niko vas ne komentariš. Niko od nas. Kako budala je, evo, šta priča je čovjek? Ne u tom smislu, ne mislim u tom smislu. Ja sad treba čekam šta je nacija rekla. Aha, Maja je najgora. Jeste Maja je najgora. Aha, Maja je najgora. A što si čekao naciju onda prošle godine da vidiš koji ćeš da budeš petome, što nisi izašao pre finala? Ja i sad čekam. Pa šta čekaš? Koga čekaš? Pa koga? Nema šta... Čekam kraj, pa kakav bude? Ko, žirafe da glasuje za tebe? Nema, ne bi uopšte bilo za bilo koga da glasuje. Normalno da mora čekaš kraj. Onda si ti... Nemoš sada pro... Ja mogu sad da vam dam tabela ako hoće. Ne postojiš. Ja mogu... Pa ne postojite, druže. Bez mene i Bojane ne postojite, druže. Pa stvarno ne postojite. Lepo vam je rekla Bojana. Koje pitanje ste dobili? Dobio sam pitanje. Nema više ni pitanja. Dobijete pitanje... Šta je bilo pre 10 dana? Kako? Kako? Kako od Ivana? Ivan čuti! Vidi se vođa! Evo vidi se vođa! Govori mi, ja sam ovo priča. Ko su mi? Oni, Jelena i Benko. Ja, bravo. Ja ne znam njegovo mišljenje. Ja ne znam njegovo mišljenje o vama. I da je on delio budžet, ja mislim da bi on bio mnogo rigorozniji, suroviji, da bi se svađao sa njima. Niđe veze da ja imam mišljenje kao što ima Ivan. Pritom ne znam njegovo mišljenje, odmah demant da je neki soltron. Što se tiče Matore, ni za nju ne znam šta ima sve da u ovim ljudima da kaže, niti znam njeno mišljenje, znam o par ljudi tu. Poltron niči nikad nisam bila, ali opet poštujem gledaoce, ako oni smatraju da jesam, poštujem. Respekt. Tiše! Uzbilji se, Anelin. Sere mi se više od tih podela na dve strane, jebe mi se kako će bilo ko... Kako će bilo ko da me naziva, iskreno ti kažem, meni je ovo smešno. Meni je ovo presmešno, prvo zbog mene, same. Da mene bilo ko svrstava u neku vrstu ili neku, meni je to presmešno, kao prvo. Ja sam ovdje jedinka sama za sebe, kad sam kročila u kuću, do kraja ću biti tako. To što su ovaj degenerik tamo čačka i se zakačio za mene, tišina, tišina ti. To što se on zakačio za mene, otkad sam ja iznela mišljenje o tome zašto je ta veza fejk i to dala argumentima, a on meni jednog momenta nije demantovo, to moj problem nije. To mora sam sa sobom da se izbori. To što je dečko nebitan ovde u ovom prostoru i sa tom vezom koju je isfejkirao ovde i tako nebitan se kači na mene, ovako nebitnu, meni je sve jasno. Tako da, svaka anketa, na svakoj anketi sam mu ja, ja ne znam da li on drka na mene ili kad se jebu, da li kad imaju odnose, stani Anđela, pričam ja, pošto me bar ti. Da li kada mi imam, kada oni imaju odnose, da li misle na mene? Gledalci su došli do zaključka da je Bojana od prvog dana, kako je ušla u reality, ludo zaljubljena u Anitu. Evo. I to je moguće. I to je moguće. Da je namerno izmisla da niče gleda u Anitu jer je ona gledala u nju. Šta da si htjela? Ja da sam htjela, ja bi ovo trebao imati. Gledalci su jedva čekali da nešto pošalju između Matore i Anite da ih posvađaju jer njih dve su ovde odavale najveću slogu na svetu. Kako da ne? A ja vidjela sve te promjene, pa ja prvo ustala od njih komentarisala taj odnos. I da si omrzla Anđela od trenutka zbog toga. To kažu gledalci, ne kažem ja. Evo ja ti kažem da ovaj dečko, evo ovako, ja tvrdim da ovaj dečko obsednut sa mnom. Veru, Bokica! Anita, kažu da je tebe podržala u onom problemu s Mateom, samo da bi se smula s tobom. Pa naravno. Da. Jesu, kako nije. Tako kažu. Pa non zove, pa nije da bi se smula s tobom. Milana, sjeti se priče iz garderobera, kad je nekad da se udvarala. To ona htjela da vidi da bi sad mogla da smula nju. Kako ne postoji, Bojana? Ne, pusti me šta da postoji, ne postoji. Evo, kad izađeš do ovine telefonu, reci Milana, stvarno nema. Sigurno ću se izbaciti. Pritom, na sve to, ti si prva mene vređala na konto fizičkoj za. Ti si prva loše govorila o meni, što je vrlo moguće ovo za Anitu. A onda si nastavila još jače od trenutka kad si saznala da je Anđela gledala u mene. Tad si nastavila još jače. A ti si gledala u generiku.
Da bi znao da je neko gledao u tebe, može da ga gledaš. Ne, prvo su mi rekli. Neće se manj gluposti, me nima kad gledaš. Ono što mi rekli. A ti možeš da pričaš do sutra šta god hoćeš, kad ljudi sve vide šta radiš. Fejste, Milane. Ja sam gledala u tebe. Da, ja videla. Moj, ko što ti gledala u mene od početka? Pa nisi. Gledala ti, devojko. Jesam. Gledala u mene. Što ti gledala u mene? Ne, rekli su mi da gledala. Rekli su mi da gledala. Na svakoj žurci Milane gledala da je u mene ocenu da bila samo od početka. Joj, šta priča ova budala. Da. I sada kad usteka priča, kad su novinari, oni stoje. Oni stoje njih dvoje degenerika i pričaju o Instagramu, nemaju čemu, u njihovoj idealnoj vezi i ona se opet će žele da matura čula. Bolje, bolje da pričamo o Instagramu, njegov vidi. Ja sedim, gledam pravo i gledam mene da li sam ja. Šta je poen? Ne, pojedačko savršno. Ne možete da vi kako se poredite. Bolje neka gleda što njena devika nema sisi, jebote. Neko što nema, što ima tanke noge, jebote. Samo to niko ne može. A vi nije jednu stvar da ti kaže. Ja sam ponosna što sam prirodna. Ja sam ponosna. Kada je nešto kako jeste? Jednu stvar da ti kažem. Kada postoje činjenice nečega. I bolje da se priča. Ne može Bog da ospori to. O Instagramu. Bog ne može da siđe. O vašoj situaciji i svemu što ne priča. Bolje da se priča o Instagramu nego o svemu o čemu ste priča u odnosu vas dve. Bolje o Instagramu da se priča. Pričaš o posle, okej, laži, raski, bit će sve to večeras. Da, da. Ja sam ovo što dodam. I šta je zaključio Ivan Marinković do sve tvoje igra? Evo sekund samo. I Marko Đedović me tad rekao, popravljaš što ima snimak na polju. Čije igra? Da je Bojani ne igra ovaj raski. Kako ne, rekao se ovdje. Verovato opet kao i većina stvari pogrešno. I Marko ti prišao je rekao, popravljaš Ivan. Ne za to, ovdje sam pričao Bojani je. I onda se posle ispravi. Kome kad je Bojana bila tema? Evo ovako. U pretest ćemo to. Ne, možda, ali ovako. Da mi obećaš sada. Da ću ti dati reč. Ne treba mi reč. Uopšte neću reč. Nego? Ćutim. Da mi pustiš taj snimak u sredu četvrtak. Ja dajem sav honorar svoj. Ako mi pustite snimak... Marko, dođi. Može. Nemoj Marko. Zašto si mu rekao da... Ne seća se. Stvari u kojima, ne, kad je gore sedeo. Ne, upuši on, šta smo prije? Sam rekao, ovo može biti i... A, ne. Ovo može biti i... A, to se šta, a, izvini onda, ali ne za cijelu igru. Ne, za razliku. Da, to jest. Izvini, nisam shvatio. Stanite, debili, bre, da kaj. To da. Ne moraš. To da. Ja sam rekao, to nije upuši on, to je bilo ovdje za stolom. Postoje Jeleni honora samo. To je bilo ovdje za stolom. E, pa ja mislim mislim da je za stolom to bilo što je rekao. Ko će stati? Ja slušao svojim učima za video i klip, pa ajde već, ja da kažem, čuo sam da te reka... Ko? Provociraš? Ko? Šta Mirna? Pa ti kažeš stani! Šta si rekao? Ja kažem Mirna! Kada sam ja ustao, kada je bilo pitanje ono za Anđelo, kada sam ja pre toga rekao svaka čast... Ne, prvo sam rekao svaka čast Anđelo za odluku, a nakon toga saznajemo da njih... Mislim da bi ona bila Mirna da se ne razstavila. Ali mi to nismo znali u tom trutku. Nakon toga ustaje Bojana i tek tada saznajemo da su one raskinule. I ja onda kažem, moguće, to sam ovdje rekao, ne upušio. Ja sam mislio nešto u pušioni. Ovdje, to je drugo. U pušioni, zato ti kažem, cijel honorar u pušioni, nisam to rekao. I Marko kaže, počeo si da učiš, popravljaš se. Da, baš će on meni kaže da ja učim, kažem ja da je to tako. Da, da sam rekao u tom trenutku, kada sam ja rekao za nju, šta si rekao? Ajde, pusti dobaci vaše. Svaka čast što si konačno odlučila da neke stvari promiješ, nakon toga Bojana ustaje, saopštava da su oni raskinuli. Zato što smo mi dan ranije raskinuli, Anđela u celu petak gluposti. Vi niste znali, to me ne zanima. Rekao sam u tom trutku, kažem, moguće da je ovo sada Bojanina igra. Zašto? Može da bude Bojana igra. Kakva, ima i nastava. Ima i nastava, se rekao. Ima. Početi me, ja ću da... Šta je cilj ovoj sada? Ima nastavak. Ne znam, početi. Rekao se, ovo je njena igra, gde ona namjera sada... Je moguće da je i ovo deo igre. Tako je, da. Ovo može biti totalno drugačije da vi sad napadate, hvalimo kao tu odluku. Ovo može biti Bojanina igra. Što je i logično iz ovoga što sam mu rekao. Da bi skinula sa sebe to što je njeni roditelj, da, da. Da, ti sam je rekao. Alamo, norm, najnormalnije. Milane, odmah demantuje. To sam rekao. Odmah demantuje Ivana. A nisam ja rekao da se ne bi čulo. Ne. Odmah da demantuje, stani, bre. Ava, bre. Sveća situacija. Neće dobiti honoran za... Alo, bolesnici, terapija je na kapi. Tišina, bre. Samo što znaš to. Ma, to su degenerici. Ma, daj, bre, na me pojmo šta pričaju. Eto su... Žirane! Eto su...
Milane! Kao, u šioni nego ovde. Dematujem ga odmah, kao prvo. Dema si, ti njemu često. Ne, da, ranije smo Anđela i ja raskinuli nakon naše rasprave. Dobro, nikom to ona je znala, to ne zanima me, ko veruje. Ja pričam šta je bilo. Nakon te rasprave, ona nije htela da prihvati da mi dalje nismo zajedno. Ja pa ti sam si ovde... rekla da to kod tebe nema. Ne. Ja ti sad pričam kako je bilo, boli me kurac kako ide, bili pričaj kako mi odgovara. Ja ti kažem. Tiše ljudi! Mi smo dan pre toga, nego što smo mi ovde ustali ja pa ona, kako se zove, raskrinuli. Ovi ljudi to nisu znali ili su znali, boli Aleksa, me, boli ti, me baš uvo. Ja sam ustala da kažem. Idemo da na reklame, Gori Balkan!